u prošlosti bilo tendencije, da kažem, ceo osnovni sistem obrazovanja i srednji sistem u Preševu, Bujanovci, Medveđi bio vrlo povezan sa Prištinom, pošto tamo Zavod za udžbenike iz Prištine u krajem 80. i sve do poslednje bio povezan sa Prištinom. I onda je bio veliki problema posle rata i imali smo odluku 2006. jednog ministra obrazovanja koji je rekao da mogu da se koriste udžbenici sa Kosova. I onda posle proglašenja nezavisnosti Kosova to je totalno obustavljeno i nije dozvoljeno, tako da smo imali i priliku da 10.222 udžbenika koji su stali sa Kosova u Preševi u carini, pa posle 8 meseci su se vraćene.